Ovo je film o meni. Evo, prazan autobus. Možda je iznajmljen, ali ajde. Rođen sam 21.12.1991. Završio sam osnovnu školu Admir Nadzor, a pre toga sam išao u osnovnu školu na Ceraku, tu sam i živeo i rođen Ujedinjene nacije, da. Pa posle zalaznik u osnovnu školu, završio sam srednju školu, a za faks da ne pričam. I sad, posle škole išao sam na more, bio sam u društvu, družili smo se, neki put zalijemo što nešto fali. Ja sam inače veseljak, volim da igram, da pevam, tako sam ranije bio, sad malo manje. Više pevam pesme, u duši manje pevam nego ranije. Malo se ostavljam, tako. Ali ipak naglasiti opet, ovo je film o meni. Autobus vozim, ko može upoznat nešto devojku, ko može nešto snimi, neki spot, novu pesmu. Ne znam, to izađem tako malo neki svet. Radim normalno svet, te nekakove, od građevine do magatine, ne znam nija. Promenio sam mnogo poslova, promenio sam kraće veze, sam imao, volim lepe devojke, imao sam kraće veze, da, imao sam dugu vezu od 3 godine i tako dalje. Živim sam, ali presno živio sa majkom. Sad to je već upitnik, takvi vezi. Evo po gradu vidite, kola prolaze, lepo je. Ja volim odem u grad. Navikao sam da živim na Ceraku, u Univerzetskom vencu. Tu me svi znaju, bio sam problematičan kad sam bio malo dete. I posle kad sam se selio u Železnicu, posle nekoliko godina, za treće vreme, da se tako izrazim, ja sam se smirio. To sam stariji, ja sam smireniji. Znači sam uvijek bio i ostao hiperaktivan. Pa sad, pošto, na primjer, evo recimo bilo je smrti treba, pa to je pokušati ličima, tako da, pijem lekove za smirenje, pio sam, pijem i sad, eto, smirenje, nešto. Bio sam lepo u bolnici, ali dobro to sad, ne moramo početi pričati, ali nešto mogu. Ja volim da razmišljam o ovim stvarima, bit će sve dobro, bit će sve u redu, znači sve će bude dobro, sve je super. Ne treba nikad negativno čovjek da razmišlja, nisam ja neki savjetnik i sad ja da kritiziram na bilo šta, ne kažem iskreno. Sad sam pomislio jednu devojku, ne moram da imenujem, jer nemam dozvolu od nje. Neki put je vidim da li se oslušam da je već sudbina i to, ipak volim ja da gledam nešto, da je vidim bar na trenu, kasnije na minute, 2 i to duže. Ali eto, mnogi devojke su se udale, niko više ne dolazi po kraju zbog interneta, znači sam internet, posao, nije gleda kao pre. Kaže, ovi sad mlađi to gleje, sprema generacija, to je jako mladi, imam 35 eto. I sad, imam dosta pesmi koje je iz hobija. Imam preko 250 pesmi, zajedno sa ovim snimcima, imam dosta pesmi, nekoliko dueta. To je rap, turbo folk, malo vuče na, nije punk nego više rock. Eto, vidi ovo sve što kažem rimuć. A dobro, ovo jeste pričanje, nije ovo repovanje sada, dobro. Ostao sam bez oča do duše. On me vodio na more u Crnu Goru. On je Crnogorac, ja sam poreklom Crnogorac u Boću se gleda. Majka mi Srpkinja, ima i bosanske krvi, Bosanka, a dobro. To je najbolje sad pričam, mislim ja ovo sigurno pričao u autobusu, pa da me ljudi slušaju, ako mislim svašta. To je nešto normalno, nekima normalno, nekima nije, meni nije baš uobičajeno, tako da ovo sam snimio ovako preko telefona, a sad kući pričam iskreno o sebi. Volim futbal sam igrao negdje od otprilike 7,5 godine do 15. I posle kad sam počeo da palim cigare, bio sam u takvom društvu, puštam cigare, ja se ne drogiram i da sam probao nešto iz stvari substanci, to je bilo davno, kao što je trava, tako to, više nikad, pa se nađe, nikad ne reći nikad, tako mi kažu, ali ja ne drogiram, ja se ne drogiram. Znači, to mi ne treba upravo. Volim da treniram,
da radim sklekove, volim, držim tegove, išao sam po teretanama. Djevojkama gledam da budem veran, ranije nisam bio veran, a sad se bar trudim da bude veran u zadnjih 5-6 godina. Ne mora gledati da sam kao sad, ali on će se neki kori gradi. Evo mi sam gradi. Poruka šta imam cigare, puštam do 2 cigare, šta fali, nema tu ništa loše. Pivo neki put mogu da popijem, ali ne bih smjela ako pijem lekove, ali volao sam ranije pijem pivo dok nisam pio lekove, ali dobro. Dešavale mi se neke nesretnice u železnici sa Selijom, išao kod doktora, u glavu sve u redu, ali kad sam dali terapiju, terapiju smirenja, rekao je, da se bio godinama, to možda smo uvijek to se zove uzrokovanje Beckham kombinacija. A sad, moram treniram, sad ću pomalo ako treniram, radim negdje prijatno koliko mogu, a nekako se brzo umorim, ja sam uvijek jako mlad, nego se brzo umorim kad radim fizičke poslove kao što je građevina, dalje nosim tako, da pravio beton, opadljeno, pravio beton, radi na mehanici, bilo šta što se kaže, suština. Mnogi drugarice, mnoge drugove, drugarice ne viđem, ne znam, prodavao nešto tripu, žargonu, ne gleda tematičnim, filozofiram, da osudim, da sam gledam, što može. A evo sada gledam u gradu Miloš, još to vreme zove doba godine. 2024. zimsko vreme, februar, ovo će danas bilo. Sad je već malo zapadnemo, ali odlično je. Super, odlično, predobro. Ovo sam se šetao, da vidim samo gde. Pa tu po starom železniku. Vidio sam u gradu, svuda pomalo, sad sam tu u starom železniku, eto. I tu nema ništa loše, eto. Ovo sam htio da napravim film o meni. Moj film. Moj film, eto, moj film. Znači moj film, ali kratak, ono. Volim boks, volim da boksujem u džak. Od boksovanja u džak ja sam smršao nekoliko kila. Još, ono, ne jedem mnogo, šta znam. Neki put kad mi se jede, ono, šta me briga, sad ja spremam sebi klopu. Ni ne jedem, ono, popijem kafu, to mi zatvori apetit i gotovo. Ali kako se zovem, htio sam ja da se ženim, imao sam prilike nekoliko, ali nisu te devojke za moju kuću, ja neću svaku i svakoga drugara, recimo, da dovodim u svoju kuću, neću ja svakog da dovodim u svoju kuću, imam tu kuću u železniku, živim, malo smor neki put, jer ne prolaze ljudi, devojke, eto, uopšteno, kao pre, ništa kao pre, ne može bude isto kao pre 15 godina, tad nije bilo interneta, bar po tome vidim, mislim, ono, debili jebote, nego, volim da odem u grad, volim na Dorćol, da odem, tu mi je Ćale živeo, lep je Dorćol kraj, eto, lep je i Zemun, da ostali krajevi, Banovo Brdo, da ne nabrajam sad, nije ni loš ni železnik i on je dobar, mirno ovako, u starom železniku živim, tu je ovako mirno, što se tiče, baš ja sam setio realitija, pričao mi jedan moj ujak, što ne uđeš u reality, ono, evo kakva reality se onda me snimaju, nisam iz te priče, ne volim to, eto, jednostavno je tako i kako je gotovo, šta da mu radim više. A dobro, da vas ne davim mnogo, neću smaram ljudi, pričam nešto o sebi, a što volim da boksam džak, ali bez rukavica. Nije sada da se spremam ja za meč, a možda i to. To nek bude iznenađenje. Ovo je mali dokumentarac. Evo, kola prolaze. Volim automobile da gledam, ali više volim da gledam devojke nego automobile. Pa da. Što se tiče glume, tu bih se i oprobao. Volim ja filmove, ranije sam bio u stanju
skoro cijel dan da gledam filmove, a sad nemam strpljenja da gledam film neki put, a neki put pogledam film, muziku mogu slušam po cijel dan, neki put mi dojadi muzika pa ono dosadi i onda je ne slušam danima, eto. Dobro, to pušim cigaru, pućkam ovako, ja ne pušim. Ja pućkam cigare, kao Tompus. Jebiga, šta će mi Tompus sad? Mislim, to je dobro, mislim, Tompus je svakako valjda bolji čim je skuplji nego Marlboro ili Davidoff Dunhill ili Sobranjov. Eto. Šta se radi? Ovdje je mračno, vidimo pao mrak, pa da. To je to. Jedno mi se bilo desilo da se srušim, jaj, od pića, nekih zebancija, svega i svačega što se kaže. I od tad više nikad neću da, konzumiram neke gluposti, kao što je trava, eto. Ali ja, kad sam imao 16 godina, 18 ili 16, ne znam nije, probao sam, nekoliko puta sam uzimao, više nikad, jer mi se smučilo, slošilo i više nikad, ali nikad stvarno. Da onda pričaju, neki ljudi me pljuju, ne veze. Svako voli da govara, ja mislim, da baci komentar, evo ja volim neki put, vrlo malo da govoram i volim da bacim komentar, eto. A ne volim kad me ogovaraju i pričaju što jeste i što nije, a više pričaju ono što nije. I sad to je loš trip, bez veze, da ljudi pričaju da se ja drogiram, da mnogo pijem, da ne znam ja šta radim, da se otkidam od nekih lekova. To nije tačno uopšte. Šta treba kažem, da, tačno, ja sam šmeker, to radim, vi ste napravili priču, sad sam ja neki tabletoman, a nisam uopšte. Bijem terapiju, jednostavno aspirenje i to je to. Znači došlo mi preko glave više tih zajebancija i lažnih prijatelja i drugova koji pričaju da su mi drugovi i prijatelji, a u stvari nisu. Znači ja ne volim laži i ja neki put slažem, što se kaže kad moram, slažem. Eto, vidimo ovo je patike. Kubit ću neke nove, šta ću. Vidjet ću kad. Inače posla ima, a neki neće da plate kako treba. Nego me mrzi neki put da se cijam, da putujem do ne znam nijak gdje, 2 sata. Čovjek stigne za pola sata do Novog Sada, a ja treba putujem sat i po, skoro 2 sata u prevozu. Dok se vratim 4 sata prevoz, 8 sati radno vrijeme, pa to je 12 sati, a meni plaća 8 sati. Pa ja na poslu da stojim i da pomalo radim i to mora da plati. A ne da radim, na primjer, 5 sati i dobijem neku siću, jedarku dobijem. Šta da radim ja s tim? Ne mogu ništa. Nije se žali, nego nema više toliko skromnih ljudi. Ima mnogo ovako, ja ne volim prevarante recimo, što jeste tačno, foliranti i tako dalje, ne volim laži. Ali ima mnogo koji se prave fini u početku, a posle kad se pokažu kakvi su, tad može bude i kasno za neke stvari, nije sad lupam gluposti, htio sam nešto i da filozofiram, čitam knjige, da li to bilo radno pravo, da li bilo, evo imam neku knjigu, zove nešto kompanijsko i trgovinsko pravo. Ovo je moja kuća, tu se ulazi, a kuća je velika kao zgrada, eto. Malo je nered, ja se izvinjavam, to ću pospremiti da bude sve cakum pakum kao u apoteci. Inače, imam jednu devojku u planu, a ako bude sve u redu, ako Bog da, bit ću sa njom u vezi. Nego malo je stidljiva, ona mlađa od mene nekoliko godina. Evo, ovo sad, da vidimo, da, stepenište, tu su sigurno i drva, tu sam snimao preko telefona. Ovo sam zapalio cigaru čisto ovako radi brenda. Russian brand, ne, Serbian brand, American brand. Malo rima sad fali. Moj film. Ovo nije pesma, ne repujem, ja pričam. Ovako kad pričam mogu brzo da pričam, ranije sam brzo pričao, mogu sad brzo da pričam, jer imam tu brzinu, jer čitam knjige u sebi naravno. Neki put u glas da bi vežbao glas, jer pravim rap, dance, hip hop, trap pomalo, ali neću preterujem. Možda napravim pauzu malu, jer imam dosta pesmi, ne treba se zezati sa muzikom, u suštini to je to. Prošao sam nešto ovako, neko priča nešto o sebi ovako, nadam se da niko neće sada se skompleksira, uvredi,
ja pričam o sebi i sve iskreno. Ja moram sve iskreno pričam, sad se probudio u 6 sati, dajem primjer, pa smo otišli u VTK, koga to zanima da to možda svi. Ja kad bi tako pričao, pa ja bi otišao u reality, otišao bi tamo u WC pa bi pušio cigare i bio kafu. To je ovo strip, pa ja ljudi bio tamo ali sebe, da nećemo to ne sad. Da vidim šta je to, ovo je neki dobar autobus. Volim BMW, dobra i mečka, ali Bembara je Bembara. Ja mislim, crveno. Evo kad sam snimao, prošlo mi kroz glavu, da prođem kroz crveno, prođem kroz crveno. Znate koja je pesma. Ovo, dobro. Dobro su par trike, ne znam. Budući novi. Ranije sam se oblačio skroz u belu, nego crven fore, nego znači bela majica, možda i crna majica. Beo duks, bele pantalone, crne patike ili bele patike. Što kaže, ubeljivao sam se ko mlada. Bože. Ovo je sad moja kuća. Malo pre sam pričao za moju kuću, sam svi tripovao i o autobusu nešto pomeram glavu. Muziku ne moram da bačujem u ovaj mali film, ali mogu, ali ne mora muzika čuva za zvuk motora 100%. Zvuk motora, puni smo adrenalina, to je dobra pesma. Inače imam novu pesmu iz ove godine, zove se ukucati na YouTube Krca debila. Znači Krca debila. Radi se u pesmi da bi jedna djevojka traži od mene debila. Da je pravilno sam bio vez. Imalo ih je, ne mogu na prste na broj, ali to treći vez. 1, 2, 3, 4, 7, 2, a samo jedna duža. Ne znam šta mi je ta devojka uradila, pa sam se ja promenio pomalo, ali to je takav život, tako je kako je. Rađu sam ja i poslove ranije kad sam bio malo od njega, flyer, recimo, i tako. Bilo bi se navikao, ali humanitarni poslovi, to sam radio odlično. Mene imam ja dobro, ja imam lošu stranu kao svi drugi, mnogi drugi. Nerviram se pa se nekako prođeram na nekada budem krivo, posle činim, ali treba čovjek da se kontroliše. Treba čovjek uvijek da bira reči, šta piše, šta misli, šta kaže. Da razmišlja 3 put meri jedan sveti kada nešto uradiš i kaže. Tako sam bar čuo stvari kada sam bio primjer, malo sam malo. Kao 1, 3, 2 godina. 91. godište izvan, a ostaje se kao 1, 25, 6, svako mi 25. I to je važno kako čovjek osjeća. Ajde neki da zdavim, nešto ja pričustam sve meni od postu. Volim i da putujem, volim odem Prepolje, koji mi tjela živio. Prepolje je lepo, nas mi leševa. Crna Gora je lepo. Volim da odem u grad i bolje da se osjećam kad sam u gradu. Mogu bolje da se osjećam. Nešto se dešava, izađem, kaže, izađem neki svijet, mogu da vidim neku devojku, neka devojka da sve je dobro, ono da se žiče, evo, kola prolaze, a leti i tada ja mogu da vrata da nađem, da bude veliko sunce, pa sad nekim mnogim osobama ljudima, da je zima s nekim sunce, leto, kino s nekim sunce, sveći se ne može voditi da drugi. To je bar dobro rekao o idemo meni, to je to. I te godine daći dobro nadim na devojku. Je normalno, kažem, ja se zajebantala, ovo se iskreno kaže, malo si našalni. Niko nije savršen, što se kaže, tako i jeste. Tamo je Bog savršen, verujem u Boga, hvala Bogu. Valjda će se naći nekada, valjda će se naći, mislim, ja ću naći neku devojku pa ću da se oženim, šta više. Nisam pošar, nisam narkoman, nisam ni pijanac, volim draž život. Pa ja kad bi sad našao devojku negdje, kad bi našao, mogu naći, pa ja nekako potrošim oko. Ovdje na hranu, ovdje malo li piće neki put i eto, sad, cigare,
Šta su pare, pare su ništa. Pare su troše, znači ih čuvam, ne znam zašto je. Ništa, da ne smaram više, pozdrav za sve moje drugove, prijatelje, drugarice, prijateljice, fanove, fankinje, Krc MC, znači večna slava Rospija. Evo za kraj, refren. Da li je ona prava ili je Rospija prava? Rospija. Krca Rospija, This Summer 2013. Ko bi rekao da prošlo malo više od 10 godina od te pesme. O bože, bože. Kako vreme leti. Baš brzo. Ali baš brzo. Vidi ovo Kajla. Ovo je sad umodljiva Kajla. To mi je poklon od jedne devojke sa kojom sam u vezi, ali u vezi, sad slušaj me, u vezi sam komplikovan. E sad, ne znam da mi verujete ili ne verujete, to je to. Da pričam ja sigurno sam sa ovom majka, dobijem, znači lupam gluposti, neke tu moje goloze, nego ono, da mislim nešto malo sedi, šta znam. Sad mi je na prvom mjestu ću nađem neko sa oženim, ne moram sa ženim, ali deca i dete, to je jedno što ostaje za čoveka, znači hoću da imam detu s nekom, ili dete jedno, s nekom devojkom i ja ću nadam se promenim, bit će sve okej, neću morati da skitam, tako. A devojka se ne drži mnogo, malo čovjek potvrdi i to se desi, tako sam tako vidio. Što se tiče društva, neki put malo izađem s nekim drugom, se prošetam, popričam, ili dođem kod druga, pričamo nešto, popijemo kafu, sok, vino volim piti neki put. Napravit ću muzičku pauzu, ne budi mes dana, otprilike 2, 3, nije mnogo. Je sad gledam baš, ovo je baš lepo na Banovom brdu. Banovo brdo, Cerak, Žarko, to je sve blizu, tu sam ja živio na Ceraku. Meni Cerak ko Banovo brdo, ono kažem, liči oko po urbanosti, urbanije, navikao sam je bio, svako hvali svoj kraj. Živim ja u Železniku, ja ga ne pljujem, čisto znate informativno, nego sam navikao da živim na Ceraku, od detinjstva. A ovdje moram da kosim travu, da tepam drvo, zimi tepam drva, leti kosim travu, to me smara strašno, a to me ubije, a stvarno, majke. Niša, pozdrav, ovo je moj kratak film, dokumentarac. To je to, važno je da sam sve slušalice i da se snimam, a ovo je mala šala kao, namigujem to. Tu nema ništa loše. Ajde, sve najbolje, film o meni, pozdrav prijatelji.